Oho, pa to je nuti. U stvari, čekajte, izgleda da je ova tegla napravljena od čokolade. Da, od čokolade, cool. Oho. Aha, ja imam veću teglu. Jedva čekam da probam. Šta? Ne mogu da verujem. Da, to bi trebalo da bude veoma ukusno. Baš mi se posrećilo. Oduševljen sam. Sandy i Nancy, jeste vidjeli ovo? Baš mi se posrećilo. Ok, pošto sam ja dobila najmanju porciju, počet ću da je jedem. To je baš ukusno. Ispada da je to mala tortica. O, da. Završila sam. Ko je sljedeći? Ja ću. Ne, skloni ruke, Itane. Sad je moj red. Hajde, odmaraj. Probat ću poklopac. Wow, kako ukusno. Ne mogu da verujem da jedem čokoladni poklopac od Nuti. A sad ću probati ostalu teglu. Wow, kako lepo. 10 slojeva torte. Topi se ustima. To je nevjerovatno ukusno. Mnogo mi se dopada. Jao, kako Sandy lepo jede. Ne mogu više da trpim. Ali moram sačekati da Sandy završi. Hajde, požuri. Ostalo još malo na prstima. Da, sad je moj red. To izgleda nevjerovatno. Tu je 100 slojeva, zamislite. Devojke, to je super. To je najbolje što sam ikad jeo. Imam tako dugačko pače. Nevjerovatno. Hoću ja? Hej, skloni se, Sandy. Ova torta je samo za mene. Nastavit ću da jedem. Ostalo još malo. I još par zaloga i poješću svo ovo pače torte. Iskreno, malo sam se umorio. Ostalo još malo. Dakle, nastavit ću da jedem. Moram pojesti sve ostale komade. Devojke, tako mi je drago što sam dobio veliku teglu. Mogu još dugo uživati u ovom nevjerovatnom ukusu. Itane, kako to sve staje u tebe? Ne razumem. Ne znam ni ja. Itane, šta radiš? O ne! Joj, devojke, ne znam šta me je spopalo, ali dobro. Nastavit ću da jedem ovu prelepu tortu. To je najbolji dan u mom životu. A sada imate pice. Sofija je dobila samo jednu, ali nije dužna. Ipak je to cela pica. Nadam se da će Sofiji biti dovoljno, a Quentin je dobio 10 pica, tog će sigurno biti dovoljno. A kod Kate je 100 pica, to je nevjerovatno. Nisam sigurna da li će moći da pojede to. Dobro, Sofie počinje, hajde. O da, baš sam gladna. Ideja. Treba dodati što više sira u moju picu. Odlično. A sad ću sve istopiti uz pomoć vatre. Super. Odlično mi ide. To izgleda i miriše jako dobro. Ok, vreme je da probam. Wow, sir se tako lepo razvlači. Sviđa mi se. Poješću svu picu. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, ostalo još malo. Quentin, šta gledaš? Možeš da jedeš svoje pice? Super, ali kako da uradim to? Tačno. Za početak ću iseći pice testerom. Da, a sad ću useti 10 komada odjednom i probati. Gledajte, imam pravi sendvič od pizza. Da, tako mnogo ukusnije. Baš mi se sviđa. Mogu pojesti i 20 komada odjednom. To je baš moćno. Devojke, prejao sam. Treba se obrisati. Kate, na tebe red. Hajde. O, da, ja obožavam picu. Dakle, počet ću od gornjeg komada. O, da, to je jako ukusno. Pizza je prelepa. Imam toliko pice da će mi trajati godinu dana.
Jao, samo što sam se već najela. O, ideja. Smislila sam kako brzo da pojedem to. A zavrtet ću tanjir sa picom. Odlično, a sada otvaram usta i to je to. Pogledajte, zar to nije genijalno? Umorila sam se. Kate je pojela 100 pica i postala je 100 puta veća. A mi ćemo ti pomoći da pojedeš ostalo. Ne, to je moje, a nisam završila. Jao. Kate je tako smotana, baci kocku. O, jedna mala bombona Skittles, tužno. A znate koliko kod mene? 10. Ja imam 100 bombona, cool. O, blago tebi, ali ja počinjem. Brzo ću pojesti jednu bombonu. Sad ću je baciti i uhvatiti ustima. Moram uspeti. Šta? Gde je? A gde je pala? O ne, nikad je neću naći. O, evo je, ispod stola. Digla sam je sa poda. Niko ne gleda. Dobro. Ukusno. Fuj, to je bilo odvratno. Okej, Sophie, sad ti, hajde. Može. Jedva čekam da probam svoje bombonice. Prvo ću ih skupiti. Super. A sad ću promešati sve u rukama i baciti. Baš sam spretna. Pogledajte. Sve sam uhvatila. Quentin, sad ti, hajde. Aha, ali šta da uradim sa 100 bombonama? O, točno! Mogu jesti puno bombona odjednom. To je baš super! Oduševljen sam, to je jako ukusno. O da, to su mi omiljene bombone. O, došla mi je super ideja. Poješću sve bombone uz pomoć slamke. Da, stavit ću kraj slamke u činiju sa bombonama. A sad ću ih sve uvući u usta. O da, kako brzo. Ja sam kao usisivač. To je jako moćno. Ne mogu da verujem, nikad to nisam videla. Devojke su također šokirane. Nemoj reći. Da, baš dugo sam vežbao. Čekajte, nešto nije u redu. Imam neku bolest. O ne. Valjda. O, pa to je kola, super. Kim ima samo jednu teglicu, to je čak i tužno. A Chloe ima 10 limenka, ona je presrećna. Svi vole kolu, ali Tina je imala najviše sreće. Dobila je 100 slojeva kole. Super, neverovatno. Dakle, Kim počinje. Hajde, Kim, brzo ćeš ti to. Da, nemaš sreće danas. Imaš li ideje kako otvoriti limenku? Da. Ja ću koristiti olovku. Treba dugo trljati poklopac i onda će se kolo otvoriti. Gledajte, nikakve magije, samo TikTok. Uspela sam. A sada vadim slamku i pijem. O da, kako ukusno. To je to. Chloe, sada ti. Stvarno, važi. Sad ću otvoriti limenku i probati. Obožavam kolu. Taman sam ožednela. Mogu popiti 10 limenka za nekoliko sekundi. U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Otvorit ću sve svoje limenke. Da, tako je. Jedna, druga, treća. A zatim ću staviti na njih gornji deo flaše. I sada mogu popiti sve odjednom. To je jako moćno. O, to je baš cool. Chloe, iznenadila si nas. Sad je red na Tinu. Hajde, ti imaš 100 komada. Kako ćeš popiti sve to? Imaš jako mnogo kole. Krenut ću od gornje limenke. Otvaram. A sad ću probati. Wow, prelepo. Gasovi izlaze. Izvinite. O, ne. Kula će sada pasti. Pazite. Ajoj. Sve se srušilo pravo na nas. Kakav užas. Sa njima nešto nije u redu. O ne, sad će pući. Sakrite se. O ne, sva kola je eksplodirala. Pazite da vas nešto ne pogodi. Jao, Tina je gotova. Sakrite se ispod stola dok ne prođe. O ne, limenka
Loptica leti pravo u nas! Wow, Kate je dobila 100 komada lubenice, Quentin ima 10 komada, a Sophie ima samo 1 komad, tužno. Dakle, neka Sophie počne. Ajde, sad ću da probam. Lubenica je slatka, ali ima puno koščica. Društvo, završila sam. Kako vam se sviđa moj osmeh? Jako smešno. Sad je na redu Quentin. Super, obožavam lubenicu. I dobro što sam dobio 10 komada. O da, kako ukusno. Mogu jesti lubenicu non stop. To je i hrana i piće istovremeno. O da. Imam ideju. Napravit ću piće od lubenice. Da, to je genijalno. Dakle, stavio sam Oreo, a sad ću preliti to čokoladnim sirupom, a zatim dodati bombone Njord. Obožavam ih. To su najbolje bombone na svetu. Wow, Quentin, to izgleda jako ukusno. Da, znam, trudio sam se i spremao to za sebe. Sam ću to sve pojesti. Wow, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Tu ima sve što tako volim. O da, kako sam pametan. To je bila odlična ideja. Dakle, ostao je posljednji komad. I njega ću pojesti. O da, to je to, završio sam. Kate, sad ti, ajde. Odlično, spremna sam da počnem. Dakle, probat ću prvi komad. O da, divno. U stvari, čekajte, šta će mi jedan komad kad mogu pojesti nekoliko odjednom? O da, super. Samo postoji problem, već sam se najela, a lubenica se ne smanjuje. Treba smisliti nešto. Tačno, stavit ću lubenicu u blender i napraviti sebi sok. To će biti jako ukusno. Stavit ću samo unutrašnjost, skoro mi ne treba. A sada uključujem blender. To je to. Sipam sok u čašu. Oho, Sophie, vidiš šta je Kate smislila? Da, znam. Hvala puno. Dakle, treba napraviti što više soka. Da, odlično mi ide. Pogledajte, ova velika čaša je sad puna. Ali treba mi još soka. Eto, samo pogledajte. Ne mogu ni da zamislim koliko bi mi trebalo vremena da pojedem to, a sok ću popiti mnogo brže. O da, to je jako ukusno. Divno. Oduševljena sam. Samo što nisam sklonila koščice. Drugari, pazite! A sad će biti kiša od koščica. O ne, nadam se da će kišobran izdržati. Prošlo je. Dobro je, mnogo mi je bolje sad. Ovo morala. To je lizalica. Ali ja imam samo jedan. Da, ja sam dobila 10 lizalica, to je super. A koliko je onda kod Vivian? Wow, kod mene 100 komada. Neverovatno. Kako ću pojesti toliku gomilu? Ima ih baš mnogo. Blago meni. Nate, počinješ, hajde. Da, ja sam dobio samo jednu lizalicu. Sad ću je probati. To je baš ukusno. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Stavit ću lizalicu između dlanova, a zatim ću potrljati. Gledajte, napravio sam vatru. Goru mi ruke. Prejako sam trljao ruke. Devojke, pomozite mi. Devojke, molim vas. Da. Hvala puno. Tako mnogo bolje. Dobro, nemoj nas više tako plašiti. Okej, sad je moj red. Probat ću svoje lizalice. Imam 10 komada. Smislila sam nešto. Zalepit ću lizalice na svoje prste. Tako je. A sad ću probati. Svaka lizalica je prelepa. Šta? Ej, daj mi još malo, ne oduzimaj mi! Nisam ti dozvolila! Pusti moju ruku! Ajoj, drugari, baš ste čudni.
Dobro, vreme je da probam svoje lizalice. To će baš dugo trajati. Hoću da probam svaki ukus. Sviđa mi se. O, došla mi je ideja. Hoću da napravim kišu od lizalica. Ej, prestani, Vivian, dosta! Ej, to baš boli! Što? Ups, a šta mi je to na glavi? O, imam rajf od lizalica. Super! Ja, ova Vivian nije normalna.